I ćao svima ljudi, ja sam Kimi, kao što vidite, danas smo igrali Clash Royale, samo što je ovo malo drugačiji klip, zato što ja sam snimao, a nisam znao da li snimam zvuk, otvarali smo chestove, kao što vidite, ovdje dobio sam arčere, dobio sam fireball i šta sam još dobio, ništa više, dobro. Onda imali smo dva ta free chesta, tako da smo otvorili oba, inače da, ovo je malo drugačije kao što sam već rekao, zato što sam zaboravio da snimam zvuk. Ali nema veze, onda šta smo onda radili, da, evo pokazivao sam vam deck i kao što vidite imam musketara level 2 i šta još, ček, šta sam još buđio, da, buđio sam i gobline, samo što sam se tu malo zajebao, evo buđio sam gobline, uglavnom ekstra klip je ispao, rekao daj da mi ne propadne i ovako sam se trudio i sve to. Ok, sad tu smo sve nabuđili, onda nabuđio sam i ovu arčera i level 3 mi je, ali ipak je nisam ubacivao. Znači šta još, ništa više, i da, evo, dobili smo level up, znači sad smo level 3, s tim što sam tek počeo da igram igricu, tako da ono ekstra. Ja sam zadovoljan, sad šta smo još radili, sad idemo u borbu, ja mislim tako nešto. Ok, tu sam malo nešto bio pričao, ali bukvalno sam pričao na prazno. Evo ga, idemo u battle. Znači, aj sad da vidimo šta radimo ovdje u battle. Znači, ne znam, nadam se da vam se sviđa ovaj novi, kako se zove, edit i to, pošto editujem preko novog programa Filmore. Kao što vidite, ovdje sam bacio Skeleton Army, Peku, musketara i srušio odmah. I da, gobline sam bacio isto, nisam stavio. Onda stavio sam tu još spear gobline i izgleda sam pobedio odmah, da, tako nešto. Uglavnom brza pobjeda je bila, mnogo brza. Evo ga, tu sam sad stavio i Skeleton Armiju, da, evo sad stavljam. I onda šta smo još radili? Da, evo ga, dobro smo pobedili, evo ga, sad tu Skeleton Armiju uništava, ali on mi je uništio celu tu Skeleton Armiju, tako da stavio sam mini peku. I šta smo još stavio, da, evo gobline se spremam da stavim, stavio sam gobline. Uglavnom, evo kako je to otprilike sve ispalo. Onda, ovako, ok, eto ga, pobedili smo baš brzo, tako da ono, ekstra. Dobili smo silver chest i 5 golda, znači ništa puno. Uglavnom, da, evo ga, sada imamo crown chest, da otvorimo i šta sam dobio, 144 golda, 3 gema i ovo je arrows. I da, goblin hat smo dobili kako god. I sada šta još, da, evo ga, i fireball i spear goblins, ok, baš smo dosta dobili ovih spear goblinsa. Tako da, to jest kartica za te spear gobline. Tako da, evo ga, nabuđili smo ih, sad su level 4. I što smo još nabuđili, da, evo, strele, znači evo ga tu, to je sve. Sada imamo ovaj goblin hat, to smo malo dobili, tako da, mislim da sam to, da, ubacio sam to, umjesto goblina običnih i sada mi je bio, da, 3.6 mi je ovaj elixir cost, average elixir cost, znači ovdje bi kao pisalo nešto da hoće da startujem borbu, neću, mislim trening, onda pišite što znači to 3.6, sad bilo je 3.3 pred 2 minuta, a sad je 3.6, tako da evo sa čim sam počeo, mislim da sam ovu borbu izgubio, tako da jebi ga. Jedno imamo zagarantovanu pobjedu, tako da ono, šta sada? Ok, evo ga, tu on je stavio ove, dosta dobre je stavio, zato je lik je, ko je treći level, valjda ne mogu baš dobro da vidim pošto mala mi je slika, a ne mogu se da povećavam, uglavnom evo ga, idemo dalje. Dobro, tu sam, mislim da sam uništio samo jedan, drugi nisam uspio, tako nešto. Uglavnom, uništio mi je peku, da, ovo sve. Ok, sad mislim da klip traje, da je klip trajao 6 minuta i 30-20 sekundi, nemam pojma. Uglavnom, evo ga, 5. minut, da, sad.
evo ga, 5. minut. Pošto baš mogu da vidim ovdje i to, rekao zašto vam ne bi rekao, nešto tako. Uglavnom, baš mi žao što ne mogu, što ovako moram da snimam zvuk posebno, ali nema veze, šta sada. Znači, taman ovako kao komentarišem, bukvalno, nešto što sam već snimio. Eto, ovo se zove komentarisanje klipova, nešto tako. Uglavnom, ovdje su umrle ove peke, to jest ove, kako se zove, nemam pojma, mini peke. Da, tako da ono jebi ga. Uglavnom, sad mislim da smo uništili ovaj, ne, ostaje, ja mislim, na malo healtha nešto. Da, 136, ako dobro vidim. Uglavnom, evo ga, idemo dalje. Mislim da sam ovdje isto pobedio, da, isto sam pobedio i ovdje, što je ono jako ekstra, bez obzira na to što mi on već srušio jedan, ali dobro, šta sada se radi, ok, i sad sam stavio baš neku dobru kombinaciju, skontao sam šta trebam da uradim i baš sam ga brzo onako odro, tako da, evo ga. Idemo uglavnom, ajde. Da, evo sad ovi idu, ja sam još stavio ovog Knighta i Spear Goblinse i sad kao što vidite laganica, tu je išlo sve. I još sam mu srušio obe, zato sam ih pobedio, ja mislim da ćemo srušiti ovu. Tako da, evo ga. I ajde sada, možda sam čak uspio da srušim i ovo, ne znam sad tačno, ne sjećam se. Uglavnom, oko 7 minuta, 8 minuta evo traje klip. Ok, ovdje dosta je baš evo 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i naša pobjeda, znači nema šta, uglavnom i da nije ovako, da ostalo još 5 sekundi, vjerojatno bismo mu srušili sve. Uglavnom, evo ga, sve je tu gotovo. Znači, hvala vam što ste pogledali video. Ajde da vidimo šta sam ja još ovdje, da, tražio sam i klan bio, ali nisam uspio da nađu, pošto nisam smio da kliknem L slovo, da bi izustio snimanje. Znači da, postite Ugi klan SRB, tako nešto. U veliko, C veliko i S veliko i sve odvojeno uglavnom. Tamo slušanite, tamo sam i ja. Kao što vidite, ovdje sam gledao neke dekove, ovdje mi je 3.6, zato sam uzeo taj dek. Onda ovdje su mi svi 3.5, ja sam ono zadovoljan, tako da ljudi, eto, šta da vam kažem, to je to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste pogledali video, znači like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Do tada, ćao!